Aleksandra Subotić tvrdi da Marko Janjušević Janjuš bivšoj devojci duguje 6.000 evra zbog čega ga je ona tužila. Kada je Janjuš Aleksandru imenovao za najuobraženiju učesnicu realitija, ona je za crnim stolom iznala njegov prljav veš. Čovek koji se druži sa oralnim gromadama ne može da me uvredi. Ti si seksualni manijak, sileđija i beskućnik. Za 1.000 dinara igraš kao mečka. Uvek ću biti uobražena za tebe, najveći šljam u realitiju. Meni si našao da pričaš nešto. Čovek kog je dete gledalo u jezivim situacijama. Priredio si svoje porodici neviđeni plan, rekla mu je Aleksandra. Janjuša je tužila jedna bivša devojka jer joj nije vratio dug od 6.000 evra. Dala mu je taj novac da ga ne bi ubili kamataše zbog kockarskih dugova. Reč je o jednoj bogatoj ženi koju je Janjuš iskorišćavao za novac, dodala je ona, što je razbesnelo bivšeg košarkaša. Da li si ti u ljubavi sa svojim mužem? Upitao je Janjuš. Naravno, volim ga najviše na svetu, rekla je Aleksandra. Mislim da je Aleksandra ušla ovde da udari kontru svom dragom, jer njihovi odnosi nikada neće biti normalni. Ona nije onakva kakvom se predstavlja, gade mi se Dalila i ona. Stvarno, objasnila je Irma. Ja sam ovde došla da budem lepa, smejala se Subotićeva. Imaš glavu kao nilski konj. Ružan si uprkos svim operacijama. Naravno da si uobražen. Ponašaš se kao da si u braku sa Abramovićem. Ti si najgluplja žena koju sam upoznao. Nadprosečno si glupa, uzvratio je Janjuš.